Dosta je bilo, Mimi. Mimi. Šeše, Nema svrhe da molimo za spas nekoga ko smatra da smo mi obične zamenljive alatke. Možda je sada vreme da im svima pokažemo koliko su u stvari sposobne ove crne sestre lepotice. Slažeš li se, sestro Mimi? Šeše, vreme je za pravi šou! Pomisli da jači je, al shvatit će brzo da misao ta pred nama za čas nestaje. Moram nešto da ti kažem što mi leži na srcu, sestro Šeše. Najsrećnija sam dok pevam s tobom. Mimi, i ja sam tada najsrećnija. Šeše! Mimi, nikada se ti i ja nećemo rastati. Znaš šta, Šeše? Ako se ponovo rodimo,